Srbija mora da promeni zakon o radu. Posao u Srbiji mora da bude stabilan i siguran, a radnici ne smeju biti resurs. Svaki čovek mora da zna da neće ostati bez posla ukoliko se odluči da zasnuje porodicu. Država mora da brine o ljudima, da štiti radnike, da obezbedi poštovanje njihovih prava. Dostojanstvo radnika mora da bude neprikosnoveno. Srbija mora da zaštiti interese i prava svojih građana i to mora biti na prvom mestu, a ne profit stranaca.